to uradili, ali to ne opravda, to je samo, to je nešto mišljenje. A ne opravda, ja opravdam da neko živi kako hoće, ali ne da koristi Eurosong kao svoju ličnu promociju. Evo, Dragan, ja nemam ništa protiv gej populacije, ali nema potrebe da se to reći, a to je Dragan Otačević konačno na livadi svoj na svome. Dragan, izvoli. Ćao drugari, evo mene sad malo iznad Milanovca, ne znam da li od magle možete da vidite ovaj lepi gradić, a ja sam ovde sa mojim drugarom Ljupčetom, čuvenim Ljupčetom Mudronjom, organizatorom, guruom manifestacije poznatije kao Mudrijada. Ljupče, dobro ti jutro, šta si nam spremio za doručak? Ja tebi dobro jutro, evo za doručak sam spremio, pošto tebe nisam vidio odavno, dobrodošao na Testise u Gori Milanovcu, izvornom mestu Testicijade, tako, Mudrijade. Pozivam sve gledaoce, da ih želim dobro jutro i da dođu na ovaj festival koji se održava krajem avgusta, tako? A ovo moj kolega, drugar što okreće, to su Testisi i Ćevapčići. Ćevapčići su normalni, a Testisi su, da se kamera... Ne može, Testis ne može bez ćevapa, ali tako? Pa, bez ćevapa teško. A tu i kobaja, naravno. Bez kobaja ne može. Dobro, šta ti nama konkretno spremaš? Ljudi su na tebe navikli da ti spremaš gulaš, jer ako cela manifestacija se zasniva na tome, takmičenje u spremanju gulaša od belih bubrega, a ti ovde nama spremaš sad na roštiju. Ovo ništa nije novo, znači gulaš je normalno, to je osnova takmičenja, da bi bilo sve isto. Ovo su testisi na žaru, na grilu, tako. Znači, postoji i pizza sa testisima. Čuo sam i da gibanicu imaš. Gibanica, burek, naravno, sve to postoji. Znači sve to može sa belim bubregom? Sa testisima sve može se napraviti. Dobro, ti si imao jednu zanimljivu pričicu da mi ispričaš sa bakom i sa unucima. A to je jedan fazon lepa. Ajde dok se ovo peče, pošto još nije stiglo. Kaže ovako, imala baka 3 unuka. I sad završili unuci fakultete i sad baka polako priziva svakog unuka da dođe da pita ko je šta završio. Kaže, ajde, kaže, blago baki, šta si ti, sine, završio? Kaže, bako, ja sam završio za lekara. Jao, bakin doktor, lekar, recepti bez problema, nema čekanje više u redovima, sve to okej. Sedi, sine, popij kafu i rakiju, sve to u redu. Ajde sad sledeći došao unuk. Ajde, kaže, sine, sad kaži baki, šta si ti završio? Kaže, ja sam bako završio prava. Jao, bakin advokat, bakin sudija, nema više suđenja oko međa, sve će da se prođe preko reda, sve kako treba. Svaka čast, sine, sedi, popij kafu i rakiju. Sad došao treći na red, kaže, ajde, blago baki, kaže, šta si ti završio? Ja sam završio atomsku fiziku. Šta si ti završio? Atomsku fiziku. I boli tebe za baku, mislim, to nema važne bake. Evo šta nas još čeka, a vi drugari izvolite na topu ako možete. Svi su neki testisi za nas, a mi idemo